Evo, dragi moji, punjeni domaći hleb. Fantastično izgleda. Jednostavno se priprema. Fenomenalnog je ukusa. Sve preporuke za ovakvo jedno jelo. Uživat ćete dok ga jedete i poželjet ćete da ga ponovo napravite. U nastavku možete pogledati video recept za ovaj fantastičan punjeni domaći hleb. Dobar dan i dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u moju kuhinju, pozdravlja vas vaša Jeca Svaštarica. Ukoliko se još niste prijavili na moj kanal, to možete učiniti ovog momenta besplatno. Ja sve pozdravljam, sve moje prijatelje, pratioce koji podržavaju moj rad, prate moj kanal. Pozdravljam ih, ljubim ih, hvala im puno na podršci. Evo, danas ću da spremim jedan fantastičan recept, to je punjeni domaći hleb, koji je veoma, veoma ukusan i poželjet ćete svaki put da ga spremate iznova. Šta mi je potrebno za ovaj recept? Ovde sam već izdvojila 300 g belog brašna i 100 g palente ili kukuruznog griza. Dodaću dve kašike suncokreta, neslanog. Stavit ću jednu kašiku šećera. Stavit ćemo jedan suvi kvasac, znači cijelu kesicu. Stavit ćemo jednu kašičicu, ovu manju, soli. To su nam znači suvi sastojci. Sada ćemo ovdje da napravimo jednu rupu. Tu ćemo dodati jednu čašu jogurta, to je 180 ml. Dodat ćemo 60 g ulja i 100 ml tople vode. Ovo ćemo sve lepo izmiješati. Pravimo testo za naš domaći hleb. Nije potrebno sačekati da ovo testo naraste, već ćemo ga odmah staviti u ovaj pleh koji smo znači posuli brašnom i nauljili i stavit ćemo u rernu na 200 stepeni nekih pola sata da se peče, a posle ćemo da ga punimo sa šunkom i kačkavaljem. Vidjet ćete kako će to lepo da izgleda i prelićemo hleb s jednim fantastičnim prelivom. To ću vam pokazati kasnije, znači kada se moj hleb ispeče. Evo, ovo mi je testo za ovaj hleb, vidite kako sam ga lepo mesila. Znači, ne treba puno vremena, nema grudvica. Sada ćemo tu smesu da sipamo u kalup, kao što sam i rekla. Evo, testo smo sipali u kalup i taman dok nam se rerna zagreje, ovo testo će malo i nadoći. Od gore ćemo malo da ga pospemo sa kukuruznim grizom ili palentom, da nam bude fino hrskavo dok ga jedemo posle. Malo oduševit ćete s ovim receptom, mislim da ćete ga svaki put praviti iznova i iznova. Čekamo da nam se rena zagreje i da nam se ispeče hleb. Evo, dragi moji, dok se moj hleb peče, ja ću ovdje ulupati dva jajeta. Spremam jedan fantastičan prelip za hleb. Tu ćemo dodati, ja imam neku mešavinu origana, ruzmarina i bosiljka. Dodat ću ovako jednu kašičicu, ovu kafenu. I sad da zavisi koliko vi volite ljuto, ova moja tucana paprika je malo ljuća, pa ću ja ovako staviti pola kašičice. I tu ću sipati 100 ml mlijeka. Sve ću to izmešati i sačekati da se hleb speče. Onda ćemo ga puniti sa šunkom i kačkavaljem i preliti sa ovim fantastičnim prelivom. Zato se i zove punjeni domaći hleb, koji je stvarno veoma, veoma ukusan i fenomenalnog ukusa. Kao što sam rekla, ukusan je i fantastičan. Malo sam se zbunila jer sam danas posebno oduševljena. Uspela sam da prikupim 1000 mojih prijatelja koji prate i podržavaju moj kanal. Puno sam radosna, ja ih sve pozdravljam i evo, obećavam da ćemo se uskoro i ovako lično upoznati. Preko kamere, naravno. A sada idem da pogledam kako se peče moj hleb.
Evo, hleb se ispekao, znači posle nekih 30 minuta, ovako smo ga izrezali i stavili smo u svaku tu pregradu parče kačkavalja i parče šunke. Cijela kuća mi miriše na ovaj domaći hleb, fantastičan jedan recept. Ja sam se zbunila malo pre pa sam rekla, pošto sam mnogo, mnogo srećna i radosna, rekla sam 1000 mojih prijatelja da podržavaju kanal, a nije nego 10.000 prijatelja imam koji prate moj rad, podržavaju, kojima se dopada to što ja radim i ja ih sve puno ljubim i pozdravljam. Znači 10.000 vernih prijatelja, nadam se da će biti još više. Kada sam ovako poređala sve u ovom domaćem hlebu, sada ću da prelijem sa ovim prelivom od jaja i začina. Preklopit ćemo hleb folijom i vraćamo ga u rernu da se još malo zapeče, znači sada ide na manju temperaturu, na 180 stepeni, nekih 30 minuta. Posle još nekih 35 minuta, evo naš punjeni domaći hleb je gotov, vidite kako lepo izgleda, ukrasili smo ga i s ovim cherry paradajzom, fantastično, jedva čekam da ovo probam. Nadam se da vam se dopao ovaj video recept, pišite mi, ostavite mi komentar, podelite recept sa prijateljima na Facebook stranici, probajte ga, znači od sveg srca vam preporučujem. Do nekog novog video recepta i novog druženja, voli vas i ljubi vaša Jeca Svaštarica. Ćao svima!